94. sam ja Ivanu upoznao. Ona je ušla u studio i otpevala svoj neki refren i kao, jel dobro? A naša četvorica koji smo se zgranuli ovako, kao... Pošto mi već čuli za nju i znali smo postoji jedna devojka u gradu koja peva, ubija. I po svaku cenu smo pokušavali da dovedemo u našu grupu. Onda su odmah svi primetili ko je ta, ko je levo desno. Bio je plan prvo kao ajde da nam gostuje u jednoj pesmi, znaš, pa ona dođe goste, pa mi tu pravimo atmosferu, pokušavamo da ubedimo da smo Bog zna kako dobri. U principu jedno vreme je bila ona zanimljivija od naše četvorice i ljudima, što zbog fizičkog izgleda, što zbog pevanja. Sva sreća, eto, Ivana se zaljubila u jednog člana naše grupe, da ne otkrivamo svakog, znaju ljudi, mislim, naravno, i to je isto pomoglo. Klinci smo svi bili, pa smo se kao malo mi naljutili na nju, zbog toga što je otišla u ta, bla, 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 međutim, to je smešno. Tamo već negde 97. 8. godina. Pa mi smo svi polako tad već počeli da osjećamo neko prezasićenje. Živimo jako, jako blizu i tu smo se znali iz viđenja i iz kraja i tako dalje. I nađemo mi neku prostoricu za sviranje ovdje na Bežanijskoj klasi i probamo. I to ispadne super. U početku kad su se oni pojavili, znaš, nisam mogao sam sebi da priznam odmah da je to super. Pravili smo probe, pravili smo pesme i posle bombardovanja izdali album. Ma daj, ovo ne valja ništa, kao, znaš, kao, neće napraviti uspeh, bla, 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 što je potpuno, naravno, posle par meseci sam, priznao sebi, uradila si pravu stvar. Sad kad se vratim, nam je bilo to wow, kao, em je devojka, em je poznata, em strava peva. Imaš utisak kao ja, sad treba da dođe neka zvezda. Sviramo i pevamo i sad kao rock and roll, svi smo se zapalili i krenuli da skačemo i ovo i ona. I ona imala jedan mikrofon sa stalkom. Pritom sam ja u žaru borbe uzeo kao ljuti gitarista i šutno njen stalak od mikrofona. Pritom je taj mikrofon onda ušao njoj u usta i raskrvarila se skroz. Ona je, da kažemo, pravi ortak. Pa smijeli se. Posmejala se i ona, doduše, onako malo krvavo, ali... Nije toliko puno marila za, nemam pojma, tek kao nešto probe i to. Kasni na probe. Imala je fazone, boli me glava, ne mogu na koncertu. Se mi gledamo, znaš, ne možemo da verujemo kao... A posle smo svi usvojili tu njenu foru. Nije disciplinovana. Možda jeste disciplinovana više nego što je, kako se zove, organizovana. Ona kad ima 3 obaveze koje se mogu završiti za sat vremena, ona misli da ne može ona to za 2 dana završiti. Ne može da se organizuje jedan dan, ne može sebi da organizuje, sve nekako izgleda natrpano i tako dalje. I sada, pošto je nekako sve podređeno detetu, a za tu postoje tačno termini, kad se šta događa, sad bi moglo da se kaže i da jeste disciplinovana. Voli da se svađa ako neko od nas uleti s njom u diskusiju. Onda ne voli da ostane naša zadnja, nego njena. Imali smo neki nastup, ne sjećam se, neko mesto oko Budve i tu sam ja počeo da preko refrena, dok ona peva, da se nešto derem. I onda je ona poludela i onda je uz inat ćutala ceo nastup. Prznica jedna. Izuzetna jedna svađalica. Kao Pekinezer. Užasno je jak stav, ti pomisliš ovo je neki čovjek od 2 metra, a ne neka devojčica. Ne možeš s njom da ne pričaš, takva je, nema šanse. Nikad nije volila u te show programe, emisije, televizijske, tu je bilo uvijek nagovaranje. Istina je to da je ona jednako prirodna na televiziji i izlazi na televiziji kao ona, bez ikakve folirancije. Od svih koje ja poznajem, ona je bila najbliže ka ostvarenju svjetske karijere. Mislim da je ona prava devojka na pogrešnom mestu. Ivana sa 17 godina je bila izabrana među 3 pjevačice u Njemačkoj kada se pravilo 1994. godine C-Block band. Mi smo imali, znaš, planove ko svaki klin. Trebalo je da ostane još možda mjesec dana da bi ti producenti napravili njoj neki drugi posao. Ona se vratila u Beograd. Teško je bilo nju da ubedim u to, pravili smo neke pesme na engleskom i kao imali smo šansu, ne znam, pojavio se neki producent iz inostranstva, bla bla bla. Međutim, god se nju ubedi da to bez veze... Ona je pjevačica da pjeva telefonski imenik, ona bi bila u vrhu. Njen glas još lepši posle porođaja. Ona je sva sad posvećena caru. Za sada si najbolja majka na svetu. Naručio bi još jedno dete, eto. Je li još uvek igra igrice na
Soniju i šta igra ako igra sada. Da li bi išla sa mnom na koncert Peppersa u Inđiju? Kad ćemo neki provod, ono... ponoćni. Davo sam ja te neke igrice, pa su čak ja mislim da su ostali kod nje i ne trebaju mi, sad više ni ne igram Ivana taj Soniju. Drago mi da je poznajem. Da je bilo koji drugi razlog bio, ja bi izmislio neki grip. Daš nešto. Međutim, kad ste mi rekli da se radi o emisiji o Ivani, onda sam odlučio da pristanem i da dođem, eto, takvo mišljenje.